Dobrodošli u novi vlog, izdanje Bali. Na aerodromu smo i čekamo da se ukrcamo u Qatar Airwaysov avion. Sa mnom je Milan. Hello! Slaven. Inače, mi ostajemo malo duže. Tu je Una, tu je Irina. I beogradska ekipa kreće sada. Pridružit će nam se još dve devojke iz Zagreba i svi zajedno se nalazimo tamo na Bali. Ja nisam osoba koja se nešto puno žali u životu, ali najčešća žalba koju ćete ikada čuti od mene jeste da sam utečena. I sad me Milan zeza. Ljudi, mi smo krenuli, avion krenuo da rola, bukvalo 50 metara, kaže Tamara, već su mi otekli prste, ne mogu da se snimam. Milane, šta se dešava? Okvire tam, kako sada prođem začinjeno? Ja bih probala preko ovog prolaza. Samo korakneš. Preko ovoga. Znači, čovjek je lud. Spider-Man! Go! Tako da radi. Ne znamo gde je lift, ali smo stigli na Bali i nismo mogli da vam se snimimo pre, jer smo bili šlogirani i prljavi posle toliko dugog puta. Sad idemo na večeru i da spavamo, odnosno idemo na večeru pa daj Bože na masažu, idemo da spavamo i onda kreće novi dan. Dobro jutro, na doručku smo. Doručak je voće, mislim neće biti samo voće, ali je toliko divno što ima takvo voća. Da vam usnimim malkice kako izgleda hotel, ovdje je nešto postalo prljavo na ovom objektivu. Ovako je prilike izgleda što ovdje jedemo. Samo da vam pokažem kako izgleda pogled iz našeg hotela. I zanimljiva stvar je što čak i gde nije preterano lepo, je mnogo lepo zeleno i onda je svuda lepo. Eto, to je. Zanimljiva stvar je što ako dolazite na mesto poput Balija, Singapura i ostalih gde je visoka vlažnost vazduha, dakle ne postoji frizura koja uspeva i ono što je juče bilo kao neka afro lokne, sad je samo neki afro špun. We should not do, we don't do. First is don't touch the monkey. Don't touch the monkey. That's in the first. Okay. Stigli smo u Monkey Forest. To je ono gde ima hiljade i hiljade mankija, majmunčića. Dobili smo 1000 upozorenja šta ne smemo da radimo sa njima, zato što kažu da umeju da budu poprilično agresivni i da može da se desi da nam skoče na rame. Gde si, ortak? Gde si, drugar? Ok, nemoj da mi se približavaš. Sve u redu. Ovo je majmunče sa bebom i bojim se ovaj ne popne na moj fotoaparat. Znači vidite da sam malom bebom. Pogledajte kako ću slatki. I ovo što je medeno. Moj drugar i ja ovdje kuliramo u Monkey Forestu i ne znam kako da vam ga snimim, ali vidite ga kakav je. Una i ja smo se malo odsekle, ali mnogo su slatki. Kakvo je bilo iskustvo sa majmunima? Prelepo, Una je skoro pa dobila savršenu fotografiju, ali nije baš naš... Ovo je bilo vrlo ironično, jedina nemam dobru fotografiju. Ali u suštini, prvo smo svi bili pomalo uplašeni, a onda smo bili fazonu, hajde skoči na nas, tako da... Ja mislim da je Una skoro dobila srčani udar. Mnogi su mi se tresli, znači ja slikam oko selfie, meni ovako... Ali iz trećeg puta već si bila fazonu... Već sam bila daj najvećeg majmuna. Stižemo u Royal Temple i ovo će da bude za neko prelepo mesto. Ja vidim njih prelepo. Majmunčići su nas toliko isprljali da smo se jedva očistili bukvalno. Ovo izgleda. Desi, Desi, ciao. Ciao. Ciao, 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 ciao. Ciao, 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 ciao. Ciao.
So, what is this? So this is the purification ceremony. The name is Plasti. They're going to collect the holy water from the spring or Pro Spring Temple and bring to the temple. Inside is the royal family living. This is the palace of Bali. Wow, thank you. Skitnica, budi moj vodič, šta si mi rekla za ono tamo? Evo ovako, to je jedan od najprepoznatljivijih hramova sa Balija i može se do njega doći samo kada se povuče voda. Stvarno nešto posebno i možemo vidjeti predivan zalazak sunca. Predivno je. I ja mislim da se sad povuklo tako da možemo da odemo tamo. To je mnogo slatko. Mi bismo se slikali sa lokalcima i nam uvijek glupo da ih pitamo aj se slikate s nama kao da su oni neki eksponati. Međutim, oni nas pitaju stalno jaj da se slikamo s vama, ćete se slikate s nama. I to je mnogo zabavno jer uopšte ne znaju ko smo, šta smo, ali smo im interesantni. Belci, belci. Okej? Ovo su... Hvala! Što imate da izjavite za današnji dan? Dan je bio predivan, spiritualan, svašta smo nešto vidjeli i dan u kom nema sunca ja sam uspeo i da uspio. To je stvarno uspeh, da. Dobro jutro. Danas je novi dan, juče je bio jako naporan i interesantan dan. Svašta smo nešto videli, deo ste ispratili na storijima, vidjet ćete ovde, međutim danas smo imali ran početak. Rano ujutru smo počeli, zato što smo došli ovde u park gde ujutru svi džogiraju i rade jogu i različite vežbe i trebalo bi da radimo jogu ili da vidjet ćemo šta. Uglavnom ovde iza mene je bukvalno prelepo, sve je zeleno, svi su u sportskom izdanju i svi su aktivni, sada je nešto malo posle 7. Ovde se grupno radi joga. Ono što mene brine je da će ove moje divne patikice da potpuno budu mokre. Ja ću jako patiti jer mi se mnogo sviđaju. Jao, ovde nije samo mokro, ovde je blato. Nisam sigurna da sam toliki fan. One su radile jogu sve vreme, učestvovale, mi smo zabušavali, bili kafu. Čekaj, vi ste pili kafu? I mi ćemo da pijemo kafu. Došli smo na Pirinčana polja. Šta imaš da izjaviš, izvoli? Pa nešto jedu, ja bi pojao možda. Jao! Kada bi Slaven imao svoj YouTube kanal, zvao bi se Gladan svaki dan. Ili Gladan ceo dan. Ovo su Pirinčana polja i ovo je nerealno lepo. Genijalno izgleda. Bože, koliko je divno. I ovdje ćemo piti kafu za ovim stolom. Jedno čekam. Jako sam opuštena. Čisto da se vidi koliko sam opuštena. Šteta što ne može da se vidi kako mi se tresu ruke. Vidi koliko ovdje je lepo, ovo nije realno. Znate kad neko ono slika i kaže kafa s pogledom? Mislim da Una i ja imamo najlepšu kafu sa najlepšim pogledom. To je to. Ovo je nevjerovatno. Znate kako kažu blogerke, samo da vam pokažem moj outfit. E pa ovo je
outfit za hram, moramo da nosimo nešto što se zove sarong. Čini mi se, to je neka marama i kao kaiš. Želim da vam kažem par stvari koje sam shvatila ljudima sa Balija. Dakle, odnosno generalno Baliju. Priroda je nestvarna. Sve, čini mi se da uspeva svuda. Sve je zeleno kao da je provučeno kroz filtere. Bukvalno je neverovatno kako izgleda vegetacija. Ljudi su nenormalno nasmejani, ali to je toliko slatko koliko su svi veseli, vedri, jako ljubazni, svi hoće da pomognu. Treća stvar je da se ovde vozi potpuno ludo i da ne možete da zamislite kakva je situacija u saobraćaju. Dakle, oni uleću jedni drugima, seku, voze u suprotnom smeru, nikome ništa ne smeta, oni ne sviraju uopšte u saobraćaju. Dakle, bukvalno, kada se vozite, se zaustavljaju tik iza motocikliste, na primer, i one motocikliste ništa, kao potpuno normalna stvar. Pogledajte ribice kakve su. Ovo je sveta voda i čovek kaže da ukoliko se umijete njome, da ćete biti mlađi nakon toga. Tako da znate šta ću učiniti sad. Ovo što vidimo ovde je onaj vulkan o kome se pričalo puno prethodnih dana. Sada je iza oblaka, inače jako oblačno ovde, pa ne može da se vidi, ali to je taj vulkan o kom se puno piše i priča i koji je trenutno aktivan. Da, grazie za voda. Milane, kako je nama još i u štiklama i cuki, šta ti misliš? 4 puta, znači za malo pao. Danas sam u fazonu, sve mi boje lepo stoje. Šarene sandale, šarena haljina, šareni sarong. Ja mislim se ja i da pobedim. Ti imaš savršen outfit, nema šta. Idemo idemo u šetnju po Pirinčanim poljima, ali ovo je neka druga terasa Pirinčanih polja, odnosno druga Pirinčana polja. Mi se ćemo sad bukvalno prošetati po njima. Ovdje smo u 5. po redu, čini mi se, hramu i mislim da smo zvanično za jedan kratak vremenski period vidjela više hramova nego što sam obišla crkvi u istom tom vremenskom periodu u životu. Una se fotka, ali ovdje je zaista lepo, inače ovo je jezero. I ovo gore, ja sam mislila da nije neki dim od onog vulkana, ali zapravo su samo oblačići. Ja sam našla jednu divnu drugaricu ovdje. Ćao beba! Ćao beba! Joj, koliko je slatka i medena. Ćao Mila! Vidite vi koliko ovo je slatki, jedan stvor mali slatki. Napokon smo došli na mesto koje ja najviše volim u svakom egzotičnom mestu. U pitanju je pijaca. I sad ću da vam pokažem neke čudne vrste voća kojih naravno nema kod nas. Nešto što liči na veliku mušmulu. Zatim ovo nešto čudno što nemam pojma kako se zove. Passion fruit. Male banane. Čudne jagode koje su sigurno slatke kao med i ostatak voća i svega, što je jako, jako jeftino i jako interesantno. Ok, ovde drugari prave neki haos na putu. I ovde se završava naša avantura sa Jungle Travelom. Milan i ja nastavljamo sami, čekamo Uber i stigli smo na naš drugi deo Bali avanture. Sada smo promenili hotel, moram samo da vam usnim ove divne stvarčice, ovaj predivan šešir, lepa svaki dan. Tagovat ću vam sve dole, ova torbica od koje se ne odvajam na putovanju i ova velika torba koja mi je bukvalno spasila život jer u njoj imam i laptop i sve punjače i kompletno sve. I da vam usnim samo kakva nam je sobica ovde.
Dobro jutro. Bali nam je jutros omogućio, vidiš ti imam sladak cvet u kosi? Bali nam je jutros omogućio, odnosno ovih dana, divan hotel, ali vreme je katastrofa. To jest, meni nekako i nije katastrofa, ja inače volim kad povremeno pada kiša, ali sigurno nije zgodno kada vam pada kiša i imate ovaj divan bazen. Vidjet ćemo šta će biti do kraja dana. Za ovo mesto smo dobili preporuku od ljudi na Instagramu. Rekli su da je prelepo i sad ću vam snimiti kako zapravo izgleda. Sećate se one dijete o kojoj sam onako trubila puno? Pa ona je trenutno na stand-by-u, ova je naša užina. Inače, ovde se jede dosta ugljenih hidrata, što me baš iznenadilo. Ali, pošto ja kraljica samoobmane, naravno da imam dijetalnu Coca-Cola. Ok, počinje pada kišica i pomislila sam podelim sa vama par stvari koje sam imala priliku da naučim ili vežbam na Baliju, više da ih vežbam nego da ih naučim. Dakle, ovde nekako, budući da su svi tako veseli i da je sve tako nekako lepo, zaista sam vežbala da budem prisutna u trenutku i da uživam u svemu. Ja sam kao mlađa dosta često bila u fazonu da kad negde odputujem razmišljam, aha, ovo ću raditi kad dođem kući, ovo treba da kupim, ovo ću da obučem, ovo ću da jedem, pijem i tako dalje. I da uvek dok sam negde i umesto da uživam, ja planiram šta ću to uraditi kada se vratim kući. Sada, na ovom putovanju, mislim da više nego ikada, iako što sam starija se sve više trudim da budem prisutna u trenutku, sada više nego ikada vežbam upravo to i zaista se trudim da budem prisutna u trenutku, da uživam i u tome što pada kiša i što je toplo i što se kupam i što jedem nešto, bez razmišljanja, nekih kajanja, planiranja i ostalog. Tako da mislim da je to prva stvar tokom ovih par dana. Druga stvar je, ja sam jako gadljiva osoba i opsednuta sam čistoćem i pitam često po kući, čak i kod mojih kada odem, izvinite, ali ovo čisto, kad treba nešto da jedem ili pijem i moja mama ludi od toga, jer tipa stoje kolači neki ovako na tanjiriću, na šanku i kažem, je li ovo čisto? Kaže moja mama, ne, olizali smo ih i ostavili. Tako da, pošto na Baliju ili je mnogo čisto ili uopšte nije čisto, dakle, onako baš mi je bio izlazak iz moje zone komfora, da jedem na nekim mestima koje nisu čista, da boravim na takvim mestima, tako da sam se baš trudila da se malo opustim i da ne mora sve bude čisto i perfektno i tako dalje, nego da je samo dovoljno da je potpuno u redu. I Milan i ja smo baš pričali kako sve i kada bi sad pala kiša, od ovog dana smo dobili sve što je bilo potrebno i nekako zaista ovde, ono, kiša, toplo, nekako se trudimo da se prilagodimo čak i onim negativnim stvarima jer je pozitivnih jako puno i ovo je stvarno mesto za uživanje onako ozbiljno. Ja vam pokažem samo par ono biće essentials stvari bez koje godine mogu. Dakle, prvo je ovaj lepo svaki dan šešir, koji je spas, pošto ovdje jako toplo i stalno gori tebe glava, ali bukvalno gori i za crvenicu ukoliko nemate nešto odozgo. I on je predeo nešto za šta se na moru i ostavit ću vam link devojke koja ovo pravi, pošto imam zimsku verziju. Zatim mleko za sunčanje koje sam koristila tokom leta, zato što malo ova naravno se skinula, ali odlično, za lice i za telo. Ovaj oriflame sjaj za usne koji ujedno i neguje i zaista je predivan. Onako u nekoj peach nijansi i ovo je zapravo soft peach i njega koristimo onako da je blistavost i neguje usne. Naočare i to ove Ray-Ban zato što su jedine onako dovoljno sportske i molim da samo vratite pažnju. Ova torba koja je oriflame i koju sam dobila od moje bivše generalne direktorke na poklon pred Bali i nosila sam je u avionu, zato što pogledajte šta se stane u nju. Dakle, kada je nosite na plažu, stane peškir, stane mala ova torbica koja se ne odvijam na putovanju, stane još masa stvari poput haljine i ostalih gluposti punjača. A dok sam putovala, u njoj stalo sve ono što je neophodno, uključujući laptop, pasoše, kompletna dokumenta i sve. I ovaj mali cveti kada kosa postane luda, da ga zakačim, odnosno da zakačim kosu. Dakle, kačite da pažu. Ja se nadam da će se na snimku videti verno ova lepota s kojom se svi slikaju, ali boja neba je nestvarna pri zalasku sunca ovde bukvalno. Svi se nešto grle, ljube, prave selfije, ne znam šta reći. I mnogo lepo što su popalili ove svetleće neke zezalice svuda, pogledajte nebo!
Koliko je lepo, Bože dragi. Ovaj današnji dan je potpuno magičan. Do you think that we are a good couple? Good couple. Two of us, huh? We look like husband and wife. Yeah. Yes, I'm a Tuash. I look, yes. Yes, you think honeymoon? Perfect place for honeymoon this was. We drink wine, so romantic. Yeah. Yeah. Ovo je najveseliji Uber driver ikada. Danas izgledam pakleno. Ne znam zašto izgledam ovako bledo i podbulo, ali uopšte nije fokus na meni. Sad ćete vidjeti, već na našoj novoj sobi. Danas je fokus na našoj novoj sobi. Ovo nam je izlaz iz sobe direktno na bazen. Ovo je inače toliko predivan hotel. Šta su predrasude? Poručimo 2 piva i odmah ispred ženu stave ovo sa limunom, a ovo regularno ispred muškarca. Evo, ovo je za tebe. A ovo je zapravo za mene regularno. Poželjela sam podelim sa vama par stvari, možda 1-2, ne znam koliko će mi pasti na pamet, koje ljudi otkriju o meni tek kada putuju negdje sa mnom i koje su možda nekome iritantne, a neko umre od smeha. Dakle, prva stvar je da sam ja potpuno dezorijentisana. Dakle, ja ne znam kada uđem u prodavnicu da li treba da idem levo ili desno. Nikada ne znam gde mi je hotelska soba, gde mi je hotel daleko bilo. Dakle, bukvalno ništa ne znam i kada idem na put, osim ukoliko imam nekog smotanijeg u sebe, ja sam uglavnom ona koju svi vodaju. Još jedna stvar, a to je što ljudi otkriju za mene kada putujemo negde, da sam jako easy going, u smislu da... A nisi razmažena? Da, nisam uopšte razmažena. Dakle, sa mnom možemo da saznamo 3 minuta pre u koji ćemo hotel da odemo, sve je u redu. Možemo da dođemo bukvalno s koferom ispred i da onda tražimo. Ne mora ništa mnogo unapred da se uradi. Ja sam u fazonu, sve će se samo rešiti. Još jedna stvar, a to je što ljudi otkriju za mene kada putujemo negde, da sam jako easy going, u smislu da... A nisi razmažena? Da, nisam uopšte razmažena. Dakle, sa mnom možemo da saznamo 3 minuta pre u koji ćemo hotel da odemo, sve je u redu. Možemo da dođemo bukvalno s koferom ispred i da onda tražimo. Ne mora ništa mnogo unapred da se uradi. Ja sam u fazonu, sve će se samo rešiti i totalno sam opuštena u tom smislu. Mogu da jedem na ulici, mogu da jedem u fancy restoranu, mogu da pijem pivo, mogu da pijem šampanjac. Dakle, sa mnom sve može kad sam lepo raspoložena, nisam otečena i nisam dezorijentisana. Tako da, živim. Ok, samo da vam ukratko pokažem šta je to što koristim nakon plaže. Suštinski, manje više, sve je slično. Nikilov ružin maslac za telo, dezodorans koji koristim više nego ikada, ovo mi je jedan od najomiljenijih ikada, Garnierov Neo. Dezodorans u roze boji, u naranđastoj boji, P50, Dermon Purifiant koji koristim preko dana, a ispod kreme za sunčanje, Hyaluron Filler Eucerinov koji koristim uveče kada dođem, ovaj predivni Lanolips koji sam pominjala iz Sephore koji je savršen za oporavak usana i ono što jedina razlika jeste da sad trenutno koristim Discipline masku iz 2 razloga. Prvi je što je malo pakovanje, lakše se ponese, a drugi je što je ovde kosa potpuno neukrotiva. Nakon pranja par kapi ovog Reflexion eliksira, odnosno ulja i tretmana za kosu i kosa u pletenicu i to je to. I krećemo na masažu. Tamara obožava masažu, ja ono kao, molim vas, nemojte tako jako da stišćete. Kako volim kad ima svuda svećica i ovako lepo. Ovo je grozno. Jeli Milane, kako ti se sviđaju te jednokratne gaće što smo dobili? Ovo je grozno. Jako čudno. Ono što je zanimljivo jeste da su uvek masaže takve da su 2 osobe zajedno i to svakog potpuno šokira. Do sad sam bila na 2 mesta na masaži i na oba mesta je bilo dobro, ali na prvom koji je bilo mnogo neuglednije je bila najbolja masaža, a na ovom drugom koji je bio wow spa centar je bila manje dobra. Sad smo na Marriottu i imam puno očekivanja da je masaž. Evo ga ovaj kuka da hoće soft masaž.
krenuli smo na izlet. No, I'm not sure, you know, because they drove us so many. Jednim vodičem sami, zato što je to mesto prilično udaljeno, ima 4 tačke koje treba vidjeti. Ovo je inače čas fizičkog. Mislim, kad bi deca sva ovako nešto radila na fizičkom, da bi sigurno svi radili fizičko i nosili opremu. Inače, stalno nose školske uniforme. Ok, vredelo je truckanja. Predivno. Idemo do plaže. I napokon ovakav pogled. Ja sam ovako zamišljala Bali. Pored sveg onog zelenila, ovo je savršenstvo. Pogledajte vi koliko lepo. Idite dole, zato što je uništena ograda i loš put. Pogledajte put. Šta za mene znači to ne idite, stvarno? Ja hoćem najbolju moguću sliku na cijelom svijetu, Tamara. Evo, naša kozica ide dole da napravi selfie. Bali je sve što možete zamisliti i ništa što ne možete zamisliti, verujte mi, jer kao što vidite ovu neku pticu nepoznatog porekla koja kljuca ovde na plaži, ima ih još gomila i to onih pravih kokošaka. Poslednji dan na Baliju provodimo na ovoj predivnoj, odnosno na ovom predivnom beach baru. Nije za kupanje na plaži, jer plaže im nisu neke, međutim ovaj beach bar je nešto prelepo. Pogledajte kako izgleda bazen. Sve je u palmama i sve je kao onaj infinity pool. I ovde je jedan predivan džakuzi. Još malo idemo na aerodrom za 15 minuta. Ćao hotelčiću. Ćao. Sada je 4:45, dakle 15 do 5 ujutru. Mi već satima čekamo u Dohi na aerodromu i ja sam svašta uradila, odgovorila na mailove, sredila nokte i tako dalje, a Milan je pomiran. E pa ljudi, bila je ovo sjajna avantura, ali sjetio sam se jednog videa gde me je snimala Tamara gde sam rekao kao trebam da napravim najbolju sliku, samo da kažem da lepo imati super slike, ali poenta nije baš samo u fotografijama, već onako u uživanju potpunom u prizorima i u nekoj atmosferi koju sami kreiramo, tako da ja moram reći da smo na ovom putovanju zaista onako uživali u trenutku, proveli smo fenomenalne momente Tamara i ja i cijelo društvo, tako da htjela sam da zahvalim svima koji su nas pratili i da vas sve pozdravim. Ćao! Ok, ukrcali smo se iz Dohe za Beograd. Još par sati stižemo kući, došlo je vreme da odijemo ovaj vlog. Bilo nam je divno na Baliju, zaista onako odmor iz 2 dela, jedan avanturistički, jedan hedonistički. Dosta naporno putovanje tamo i nazad, sa dosta čekanja na aerodromu, što je malo nezgodno za one koji to nisu tolerantni na to, kao što sam ja. Ali svakako mislim da je vredno videti sve ono što smo videli tamo i da je zaista bilo uživanje. Probat ću da snimim možda kad dođem kući još par utisaka o Baliju, ali generalno je da su svi jako nasmejani, da su svi jako veseli, da je u ovo doba godine velika vlažnost i da je inače kišni period kod njih, tako da vreme nije ono idealno, ali da vas to ne ometa, budući su svi jako ljubazni i na sve načine se trude da vam izađu u susret. Mi smo uživali prvo sa ekipom koji je okupio Jungle Travel, odnosno Jungle Travel, a onda i sami Milan i ja. Sad se vraćamo Milan, Slaven i ja i evo da vas pozdravimo. Bila je ovo divna avantura. Ćao!